On je podsjetio da je medicinski deo kriznog štaba i ranije tražio da se produži jesenji raspurt, jer se deca zaražavaju pre svega u porodici i kontaktima van škole, ali ga onda u školi brzo prenesu. Kao što vidite, Delta Soj je veoma zarazan, a uskoro će nam doći i Delta Plus, zarazniji od ovoga, rekao je on u jutarnjem programu TV1 i dodao Podaci koji će danas biti objavljeni bit će veoma zabrinjavajući. Ovo je najteža epidemija koja je zabeležena i u svetu i kod nas, rekao je Jodorović i dodao da želi da istakne da sve mere koje postoje moraju striktno da se poštuju. Također je najavio i šta će biti tema sledeće sednice kriznog štaba. Na sledećoj sednici procenjivaćemo i pojavu sezonskog gripa. Znate da kada je grip u pitanju da su deca tako ja ga lakše raznose. Ovo što ću reći biće deprimirajuće, a znate da sam ja uvek bio optimista. U junu sam govorio da postoje dva scenarija. Jedan je da moraju da se strogo poštuju mere i da ide kažnjavanje. Taj scenariju je propao, a ostoje ovaj drugi, masovno razboljevanje. Prema njegovim rečima, po tom scenariju će se zaražavati i vakcinisane osobe, samo što će virus podneti lakše. Sve će trajati dok se očigledno svi ne zaraze, a virus će, nažalost, po tom scenariju odmeti mnoge žrtve. Opet imamo dva izbora, ili ćemo se uozbiljiti i pokušati da smirimo situaciju i da je dovedemo i u kontrolisanu, ili neće biti dobro, rekao je Tijodorović. Na pitanje da li ima pretpostavku u kom smeru će se onda situacija odvijati, član kriznog štaba kaže da više nije optimista kakav je bio. Jednostavno, rekao je, ovom broj preminulih je katastrofalna ni više, nema osobe koja nema u svom okruženju osobu koja nije obolela od koronavirusa. Rešenje je, ponovio još jednom, u vakcinaciji stanovništva, jer je, kako kaže, prema najnovim podacima sada potrebno da obuhvat vakcinacijom bude oko 80%.